Iako je Republička izborna komisija proglasila zvanične rezultate republičkih i parlamentarnih izbora, lokalni izbori u Šapcu bili su neizvesni do posljednjeg trenutka. Lokalna vlast je prijavila brojne nepravilnosti i kršenje izbornih pravila. Upitali smo politikologa Bobana Stojanovića da li izbori u Šapcu potvrđuju ispravnost odluke dela opozicije o bojkotu izbora na svim nivoima. Očigledno da da. Nažalost, sve što se dešavalo u Šapcu, a i u nekim drugim mestima gde je opozicija izašla na izbore, pokazuju da čak ni tamo gde imate nekakvu podršku, imate nekakve normalne lokalne medije, jako teško opozicija može da pobedi. Posebno mi je zanimljiva ta situacija u Šapcu, koji zaista jeste jedan od najrazvijenijih gradova u Srbiji, sa poznatim gradonačelnikom, čak i na nacionalnom nivou poznatim političarem. Jednostavno, Srpska napredna stranka je morala čak i to da osvoji. I činjenica da ni Nebojša Zelenović nije uspeo da odnese pobedu, u stvari govori o tome da nigde opozicija nije mogla da pobedi i da Srpskoj naprednoj stranci bilo stalo do toga da uzme svaku opštinu, svaki grad u ovoj zemlji i naravno da proba da uzme što više glasova na republičkom nivou. Činjenica da ni u Šapcu se to nije uspelo i činjenica da se, ako se ne varam, četvrti put treba da se ponavljaju izbori na nekoliko lokalnih mesta, govori da oni nisu prezali ni od čega, da bez problema mogu i da kupuju glasove i da primoravaju i ocenjuju birače, pa čak i da ih biju, što smo imali prilike da vidimo u Šapcu. Tako da u ovim okolnostima odluka o bojkotu je bila jedina normalna, jer je bilo pokazivanje svima i u Srbiji i u svetu da je Srbija sve samo ne demokratija i da ovde postoji sve samo ne slobodni izbori. Nedostatak opozicije u Srbiji na svim nivoima vlasti dovodi u opasnost demokratski poredak, jer u svim civilizovanim demokratijama opozicija je korektiv vlasti. Do sledećih izbora Srpska napredna stranka će u Srbiji vladati sama. Bez nadzora opozicije u parlamentu, a i na lokalnim nivoima, situacija nije ništa bolja.